не видно просто. О, сбор. Хочете молоко нас, ваша святость? По великой среде. По великой среде. Извалите. Новый Искандер Бекцинович. И более от него, я мислю. Ваши святости, я сам спеман комплект всех дела, кроз интересно доста и реку Патеошу. Ну, наприем. У понедельника, кроз. Ваш мне нравится. Ваш мне нравится. Уйдите нам на тренуток. Чоловече, ну, а не видите, да сте приписывали, да морам... Я сам 9 книга написал сам. A ovo su zbirke skupštinskih govora, intervjua, televizijskih duela, govora na političkim skupovima i više od 50 knjiga haške dokumentacije. Sve što je bilo u mom spisu od strane tužioca ubačeno, ja sam sve štampao, pa nek ostane. Nek ostane. Izvolite. Izvolite, sedite. Ovo je ranije, da, to su ranije izdanja. To je još iz vremena antikomunističkog disidenstva. Mi imamo sok i vodu. Sasvim popio čašu vode, jer je... Pa dobro, hvala Bogu. Ispriložio vod da se vidio. Planirali su da umrem do jula prošle godine. Mi su želeli da umrete pre 20 godina. Ali Bog nije dao, a ja sam malo pomogao. Ovo sva djela vaša. Ne, imamo i drugih autora, Nikole Žutića, na primjer. On je objavio više knjiga o Srbima katolicima, Đuri Viloviću, koji je suđen sa Dražom Mihajlovićem. Zatim Ivo Barbulović, on je čak možda bio i četnički vojvoda iz Splita, partizani su ga streljali, 45. bio je član Ravnogorskog pokreta. Pa smo malo i tu čačkali, znate, da... A onda imamo, uglavnom, istorijske literature. Mi smo štampali sada na dela Laze Kostića. Ja sam lično 20 godina skupljao njegova dela. I po emigraciji, i pomagali mi ljudi. On je umro u Švajcarskoj, u Cirihu, u 79. I planirali smo da mu prebacimo kosti. Međutim, dođe 5. oktobar i sve nam poremeti. Ja mislim i ta druga čerka da umeđu je umrla, bila je dosta stara. Umrla čerka? Da, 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 da. I veliko delo napravio. Žila primorja? On je rođen u Boki Kotorskoj, da. A bio je profesor pravnog fakulteta u Subotici i osnivač srpske statistike. I srpskog administrativnog prava učbenik u tri toma je pisao. Vaša svetost, u ponedeljak ja šaljem i ovaj naš časopis imamo Srpska slobodarska misao. Verovatno će vas i to interesovati, već je 100 svezaka izašlo. Svako dobro. I vama sve najbolje. Vama sve najbolje. Podignuće. Hvala, svako dobro. Prijatno.